Ne. Izvinite, mogu ja da probam na svoj način? Šta da probate? Da ga pozovem. Pa ajde, evo probajte. Ajde, probajte. Hvala vam. Živote! Živote, Tadej Spotović, komandant mešovito artiljerskog divizijona, top haubička 152 mm, ovde! Aj, si ti lud! Žumaj! Prestravio si me! Šta ćeš ti ovdje? Šta radiš ti ovdje? Ja! Nilik! Nilik! Ubit ću te! Nemoj mene! Dobrića! Dobrić me nagovorio! Aj, jedan ću da ubijem! Nemoj! Čarapama se ne mogu da padam u bazenu!